Koliko košta jedan mobitel? Jako puno. 81. Ne znamo. 5 kuna. 11. 11 kuna. Da. 13 kuna. 10. Mislim da sta. Nikači! Ako se pitate s čim je snimljen ovaj uvod je snimljen sa našom današnjom temom. Naime, dobrodošli u 4. epizodu Nikača, ja se nadam da uživate jednako kao i mi. Današnja tema je jako zanimljiva, klinci su bili i više nego kreativni, pa ajmo saznat za što se to sve koristi mobitel i koliko on košta. To je tema. Koja tema? To je tema. Mobiteli. Bravo Tija, viš kak je Tija skužala, ti nisi. Mobitel je tema. Ko sve smije imat mobitel? Roditelji. Ko još? Velike seke. Dobro, i ko još? I moj prijatelj ima mobitel. Koliko ima godina? 6. Mama i tata i moj brat, a ja imam 3 brata. Ja, Andin i Petar. Ja ne, imam mobitel, ali moj tata i moja mama imaju mobitele. Tata doma posudio svoj stari mobitel i od sada je to moj. Ja i meni s mama i tata za rođendan kupili plavi tablet na mačkicu jer je meni jako lijep i imam jedan bijeli. Wow. A moja mama ima novi zeleni mobitel. Ja imam. Ja dobro, imam. I za šta se mobitel koristi? Pa da nešto radimo u njemu, da nam ne bude dosadno. Seka, mama i tata. Moja sestra se čak snima na Snapchatu. Koliko košta jedan mobitel? Jako puno. Reci mi neku 1000 kuna. 81. Ne znamo. 5 kuna. 5 kuna. Koliko ti misliš? 10 kuna. Ne 50, 100. 100 kuna. 11. 11 kuna. Da. 13 kuna. 10. Mislim da sta. Dobro, što se možemo raditi s mobitelom? Možemo razgovarati, možemo igrati igrice, možemo pričati sa nekim. Dobro. I možemo pričati sa nekim ako je to od nekoga posao ili kada nekoga zoveš, želiš ga pitati nešto da ili mogu ići na frizer ili na frizuru. Pa možeš gledati na Facebooku, na Instagramu. Čitat. Dobro. I igrat igrice i gledat. I nazvati nekoga. Na mobitelima možeš slat male sličice. Dobro. I još možeš zvat nekoga na poziv ili na uho ili na usta. A recite vi meni, ali bolje nekog zvat na mobitel ili pisat poruke? Pisat poruke. Pisat poruke, zašto? Da, jer da ne izgubiš glas. Meni je najlakše ako bi bila velika da razgovaram na mobitel. Poruku! Zašto? Zašto da netko dođe u kuću? Da onda namaš prijatelja ili u park ili na piknik. Zvat na mobitel. Zašto? Zato onako nešto ima ne stvari. Pa da se zajedno čujemo. Dobro, a zašto su onda poruke loše? Pa nisu loše, možemo, pa svi čak pošaljaju poruku, e-mail. A moja mama posla poruku zato je li mogu malo biti kod svoje prijatelja. A znate li vi šta su društvene mreže? Društvene mreže? Facebook i Instagram. Bravo, šta je to? Šta je to? A tamo svako nešto stavi na Instagram ili Facebook. Dobro, šta se stavlja tamo? Pa nešto fora. Ja znam. Šta se? A društvene mreže su kao neke igre koje igraš. Ja znate šta su društvene mreže? Ja sam znao. Šta? Ne znam. A TikTok, ja znate šta je TikTok? Ja znam. Šta je TikTok? Znači snimamo nešto i onda plešeš to. To je TikTok gdje rade nešto. Plešu. Pa ja vidio da neko zavlja neki Mentos u Coca-Cola i eksplodirala je. Misu se. Dobro. Pa Marta mi je rekla što je TikTok. Šta? TikTok je jedna nekakva pjesma. TikTok možemo nešto gledati što neki ljudi radiju. Dobro. Pa i njima to naplaćaju. Pa i čak se možemo i slikati na TikToku.
Koja je dobra šifra za mobitel? Dva, devet, devet, nula. Osam, devet, jedan, nula, nula. A ja sam neka dao sa spajanjem maminu šifru, ovak je šlo ovak i on ovak. Pa moja šifra na mobitelu su stepenice. Ovako, tu i tu. 1982. Mislim da je dobra šifra 2140. Dobro, a recite vi meni, kad se ne smije koristiti mobitel? Kada radi, znači... Kad se radi ti, dobro. Kao igraš igrice. Onda ne smiješ biti na mobitelu? Da. Pa gdje igraš igrice? Pa na kompjuteru, moj tata igra igrica. Dobro. Nije da dotakne mobitel. Kad ti mama ne daje li tata ili brat? Vozim auto, smijem koristiti mobitel tad? Ne. Ne. Onda će ti neko razbiti auto ili ti zguzati auto, pa onda vi morate ići na popravljanje kod mehaničara. A jednom kad se to meni i mami dogodilo, onda smo mi dobili crno auto dok se nas auto ne popravi. Dok ručamo. Dobro, i kad još? I kad idemo spavati. Dobro, ti pa vozit auto? Kad vozim auto, smijem tad koristit mobitel? Ne. Pa da, možemo. Kako? Pa kako ću voziti na mobitelu biti? Pa malo ćemo pričekati kad dođemo negdje. Ne, nego kad je crveno stop, onda možeš gledati. Kad idemo počet voziti, onda ne možeš koristiti. Dobro, a evo, jel hoćete, pošto ja imam mobitel, da se mi uslikamo na mom mobitelu? Može! Može, evo gle sad, ja ovako tu okrenem i vi dođete meni u kadar. Dođi tu. Ajde ovako. Wow, super! Odlično, bila ste mi super. Ovdje se možeš pretplatiti na Džumbus, ovdje ti je zadnja epizoda Nikača, a ovdje ti je zadnji video na Džumbusu.